Gledalce moje, kaži na sveto, naivava koja je. Na daleku si naivava i kraljice moja. Se razbira da se i nikoja druga ne smeta. Ajde ušte jedna štaži mi volševno gledalce moje. Poslušaj me. Na svetu naivava koja je. No kraljice moja, rabotite svih mreža. Svega naivava na svetu. Estežana. Ne sme to da bide. Ja sam naivava, šefu. Kako se usudaš? Čekaj, naivava je smešna. Na vistina naivava si. Druga Estežana postoji. Nešto ušte kubavo. Na to je ljubavina pravodušavna. Love tu, dojde vam. Više što mi pitam i dobro obivavaj. Znači, da li ti je jasno što treba da vam? No vaše vistina. Vraćanje to više prosto. Da li rasprava? Rasprava vaše vistina. Dobro. Ako ne razberete, na razberete ti ima i lovečka glava. Poporuvam. Da li su jasna? Da, vaše vistina. I nemoj. Slušni me. I nemoj da se besrtila sebe. Razno vaše vistina. Razno.
Moja
Hvala.